utakmica je bila tvrda, iako je Šibenik poslednji na tabeli, to nije ništa značilo, pogotovo te utakmice na Primorju su uvek teške, kako si, pogotovo kad odigraš par utakmica s dobrim rezultatom koje smo mi odradili, tako da svi onda žele da pokažu da mogu da igraju protiv vas. Tako da mi smo Šibenik dobili u prvom delu malo lakše 10-5 u Šapcu, međutim to nije bilo ni malo lako tamo, rezultat se non stop klackao i bila je non stop rezultatska neizvestnost, dok se na kraju negde u četvrtoj četvrtini nismo ocepili na dva razlike i tada to je već postalo nedostižno za domaćine i uspeli smo da privedemo utakmicu kraju.